da li vam je poznat ovaj glas? Pogledali li više da sam još tako malo? Njima dvema jeste, čak i u mraku. Pod prozor pa to je glumac Ivan Bosilčić na još jednoj muzičko-poetskoj večeri. A šta je sve njegova velika devojka, supruga Jelena Tomašević, prošla od kad je stigla na koncert dok nije sela u za nju predviđenu ložu? Mali problem sa pronalaženjem karata. Čim je to rešila, krenula je ka sali, ali fanovi i njihove želje. A ćerka Nina je to vreme prekraćivala, uvežbavajući neku svoju koreografiju. Pa dok sam bila trudna, recimo, Ivan je stalno recitao o Nini, bez obzira što ona bila u stomaku. I neverovatno je da kada sam se porodila, da uvek reagovala na njegove neke reči kao kako je reagovala u stomaku. Upališe se sveće, pogasiše svetla, a ostatak večeri ste već videli.